Kickboks klub Crna Kobra i ove godine organizovao je najveći fitness događaj u jugoistočnoj Srbiji, Fitness Fest Black Cobra 2023. Ljubitelji fitnessa i rekreacije, uprkos visokim dnevnim temperaturama, nisu se žalili, već uživali u druženju koje pirotski klub organizuje sedmi put. 100 učesnika, ja kažem na 100 stepeni, sedmi po redu Fit Fest Black Cobra, ja sam prezadovoljan na ovu veliku uručinu da su došli ljudi, bili su i predstavnici sada za rekreaciju i fitness Srbije, Dragan Tomažić, Miloš Bunić. Hvala još jedan put svima, mislim da je ovo manifestacija uspela. Ako Bog da, sledeće godine zajedno sa SRFS pravimo ovde štandovi i šatori, da prikažemo i program rekreacije koji je van ovih aerobičnih aktivnosti, potom potom. Punu podršku organizaciji ovog festivala pružio je Savez za rekreaciju i fitness Srbije kao nacionalni granski savez koji okuplja klubove koji se bave organizovanim oblicima rekreacije. Ovakve manifestacije, bez obzira da li se zovu fitness fest, neka trka, okupljanje, da kažem, entuzijasta iz oblasti rekreacije, su stvarno onako nešto što bi svaka lokalna samouprava trebala podržiti. Nama u Savezu rekreaciju i fitness Srbije je to zadatak poveren od strane Ministarstva sporta. Jednostavno, ukoliko smo danas bar jednu novu osobu uključili u organizovan oblik rekreacije, fizičkog vežbanja, nismo protraćili dan. Ovakva lepa slika, mislim da treba da ide direktno iz predivnog Pirota, širom Srbije, bar da kažemo ovde u regionu, na kraju prezenteri iz Bugarske, Makedonije, širom Srbije, koji su danas našli vremena i energija, dođu ovde, govori nam da ipak manifestacije prevazilaze samo lokalne okvire. Festival je okupio fitness instruktora i vežbače iz naše zemlje, ali i iz Bugarske i Severne Makedonije. Bilo je i onih koji su prvi put učesnici ovog druženja. Za vtora godine idem na festivala, prekrasno organiziram... Drugi put sam ovde. Divno organizovan festival sa odličnim programima i instruktorima. Sjajno je u Pirotu. Volela bih da se više ljudi posle ovog festivala posveti sportu. Možda malo manje ljudi, ako nije i više, ali energija je možda duplo jača nego prošle godine. Samo što je meni nenormalno vruće i što imam i ovu kosu i sve, ali kad vidim sve ove ljude, meni je drago što sam opet ovde i sledeće godine ćemo opet doći. Se čustvam fenomenalno. Imate li ovakvih dešavanja i u Makedoniji? Pa ima, da. Ima. Kako vam se dopada ovde, ovo što ste videli, doživjeli, energija je sjajna? Da, energija je super. Sve je dobro, da. I ovim festivalom Pirot je još jednom poslao lepu poruku, da je grad sporta, dobrih ljudi, domaćina i sjajne energije.